Jedna od najomiljenijih animiranih filmova svih vremena je Kralj lavova. On je dobio svoju igranu verziju. Posle 25 godina publika će imati priliku da se podsjeti likova kao što su Mufasa Simba, Nala Timon, Pumba i Scar, a nove generacije se prvi put upoznaju sa njima. Svetska premijera bila je pre nekoliko dana u Londonu, beogradska sinoć, a utiske sa crvenog tepiha prenose nam muzičarke koje su učestvovale u sinhronizaciji Kralja lavova na srpskom, Tanja Banjanin i Lejla Hot. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Pa kako je prvo bilo na premijeri? Pa bilo je lepo. Bilo je lepo i za mene je to bilo novo. Zato što je premijera filma. Ja sam navikla na ove naše promocije muzičke. Prevashodno. Dakle, premijera filma i to premijera filma, u stvari sam postala svesna tek kad sam se čula i videla onaj ekran i onda sam postala svesna da to zaista nije mala stvar. Pa nije mala stvar i nije lako dobiti. Producenti filmova su vrlo rigorozni kada biraju ko će za određeno tržište da otpeva pesmu. Da, kako je to izgleda? Ništa ja to nisam znala. Ono što je, ja sad govorim naravno u svoje ime, Lejla će, ona je iskusnija što se toga tiče, ali tako Lejla? Jeste, da. Za mene je ovo potpuno novo iskustvo, zato mi je jako interesantno, jer sam željna novih iskustava koje se naravno sa godinama dešavaju sve ređe i ređe. Potpuno novo iskustvo. Nisam znala da su oni tako rigorozni, nisam znala da je takav pristup samom pevanju. Odnosno, vrlo smo onako ograničeni. Bukvalno moram da otpevam kao što je original. Nijedan ukras više ili manje, što mene na momente, moram priznati, frustriralo. Pa je Srđan Mobidik, inače Srđan Čolić, jeste, on to radi već godinama. Pa je on na momente kao, dobro, Tanja, smiri se. Mislim, dobro, ja malo samo nekad reagujem temperamentno, ali sve je okej, ja sam klasičan štreber i dakle, ovo je posao u kojem sam morala da priđem u određenim okvirima i da ga zanatski dobro uradim. Lejla, ti si morala da uradiš ono što je za originalnu verziju radila Beyoncé. Kako je to? Ja si slušala originalnu verziju, pa si hvatala te nijansice ili kako? Jesam, pa u suštini meni ovo nije prvi film, odnosno ta neka veća uloga. Ja sam radila i Frozen i Belle, Lepotica i zver i Anu u Frozenu, tako da već znam šta me čeka, znam da su to ti okviri i sad što se tiče Beyoncé, to je baš bio izazov i bio je zadatak na koji treba da odgovorim, pogotovo što nas dve smo u suštini, Beyoncé i ja, totalno dva suprotna glasa. Ona je mnogo tamnija, drugo ti ukrasi koji oni koriste su tipični za njih, potpuno atipični za nas, pa je sad to trebalo malo, ja naravno uvek pre snimanja kažem pošaljite mi malo da to provežbamo, da prosto u studiju bude što bolje i što kraće. Tako da bio je izazov i volim što je bio izazov, što nije bila neka lagana uloga, bilo je onako, interesantno je bilo jako i mislim da je super ispalo. Tako mi se čini, barem po reakcijama publike, tako je. Jeste gledali film pre sada dok smo se pripremali, kažemo pre 25 godina je izašao jedan od najpopularnijih Disneyevih filmova Kralj lavova. Ga se sećaš tada kada je? Pa ja sam ga gledala kao mala, jako i sećam se onako nekih delova više i sećam se tematike, jel? Ali u suštini sam zaboravila. Tako da... Ja isto, neke fragmente. Tako da je ovo bilo onako neko nostalgično podsjećanje, jel? I super, naravno, da pozovemo sve gledalce da... Samo što je to produkcijski unapređeno, znači. Jest. I to je poprilična novost. Mislim, to se radi poslednjih nekoliko godina u Srbiji da se crtani filmovi sinhronizuju i to je prilika i za naše glumce, ali evo i za pevače. Što je super, da. Da se nađu u ulogama, eto, Beyoncé, Eltona Johna, pa... Pa eto, oni i mi. Pa eto, i mi, pa dobro. I kraljevska porodica na promociji. Pa, u visokom ste društvu. Kako vam se to čini, Tanja? Čini mi se sasvim simpatično. A onda se žalite, nema novih iskustava kako godine odliču. Vidite da ima. Malo pre sam to ispomenula. Ja sam to onako prihvatila lakonski. Nisam bila ja svesna. Zaista, tek kad sam došla na premijeru i zaista tek kad sam videla taj veliki ekran i kad sam videla tu 3D dimenziju i kad je meni ovde proleteo, ne znam, komarac i kad je to zazvučalo, u tom momentu i kad sam videla ono Disney, u stvari sam tek tada postala svesna
Da to zaista nije mala stvar. I što meni reče Srđan, to će slušati možda i deca moje dece. Jeste. Onako stvarno ima određenu težinu. Da, filmovi Sve u svemu drago mi je, volim. Sad baš, mislim, volila sam pre. Ali sad kako sam postala svesnija, baš volim što sam deo svega toga. I sad kažete da je to sve zahtevno, iz koliko puta, odnosno iz koliko dublova ste snimili ili ste došli i to otpevali ovako? Pa zavisi. Nije tu bilo puno dublova, zato što ako već hoćete o tehnikalijama, na licu mesta naravno isto sam preslušala kod kuće i ne znajući da je pristup tako strog, ja sam to će Tanja da otpeva kako već on otpeva, ja sam to tako došla i počela da pevam i onda je Srđan me stani, ovde si ukras, ovde nisi, i onda sam tek videla da moram potpuno da ispratim s tim što ona otpeva live, a ja moram životni. Tako da je mnogo, i to isto da kažemo, mislim, oni imaju 1,5 slog sa a-o, što je mnogo lakše i lepše otpevati nego žtmš 18 slogova, a da senzibilitet isto bude potreban. Kako ste se ti snašla sa tim, Lejla? Pa mislim isto, to malo kada slušate na engleskom i kada probate nekako mnogo glatko tu ide, to je sve, da. A onda na srpskom malo postane možda rogobatnije, pa kažem te ukrasi sad uklopiti u te reči. Onda isprobamo na našem jeziku nego na... Pa mislim, nama možda i nije, ali je možda teže uklopiti te... Problem što smo mi morali da ispratimo nju sa a, e i jednim slogom, sa naša 4 žtmvl. To je malo, bar po meni. Ono gledate taj lip sync, da kad je baš ona možda zatvorila usta, da i vi zatvorite i to, tako da... A evo imam podatak da je crtani film Kralj lavova više puta proglašen za najbolji animirani film svih vremena. Zato su nas i zvali. Slušajte dalje. Na bioskovskim blagajnama zaradio je više od $1 milijardu. Pa da li mislite da će remake nadmašiti to? Ja mislim da hoće. Pogotovo na srpskom tržištu. Ne, zaista mislim da hoće zato što je zaista doživljaj neverovatan. Produkcijski je to toliko unapređeno da je meni logično da to sada prevaziđe i ono je neverovatan. Koja je bila publika na premijeri, deca? Pa bilo je dosta dece, da. I baš sam pratila reakciju. Povela sam i sestričinu moju koja ima 10 godina, mislim, svi su ovako bili. Ali ima i starijih. Bilo i starijih, tako je. Jer ja znam, zato što, ja već kako sam, tako kad sam se prijateljima, ja kao, eto, pevač, kao, pa to će sada biti premijera, pa si ti svesna, pa si ti normalna. Ja kao, dobro. Tako da sam tu videla da i stariji to baš prate, što je super. Da, on ima baš dosta poklonika i obožavalaca. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Dakle, nema druge nego da odete u bioskope i da poslušate Kralj lava.